Šid je prethodnih 9 dana bio ispunjen dečijim žagorom, osmesima i radošću. Tradicionalna manifestacija Dečije kulturno leto bila je uzrok dečije sreće. Savez za brigu o deci se iz godine u godinu trudi da animira mališane i pokaže im na koji način trebaju da provedu svoje detinjstvo. Poslednji dan ove manifestacije bio je rezervisan kao i prethodnih godina za maskenbal. Tročlani žiri je imao težak zadatak jer su maske bile veoma zanimljive, čudne i posebne. U šta si se maskirala? U devojku. Ko ti je dao ideju za tu masku? Moja mama. U vilu. Da li misliš da ćeš pobediti? Mislim. Ja sam u šumsku vilu. A ti? Isto. Ko vam je dao ideju za to? Ideju je dala moja mama. A da li je bilo teško napraviti ovakvu masku? Dosta teško. Jel misliš da ćeš pobediti? Da. O, Bubamaru. Da li je važno pobediti? Nije. U viteza. Ko ti je dao ideju za to? Mama i tata. Program manifestacije zaista je bio raznovrstan. Od pesme igre, sportskih dana pa do maskembala. Savez za brigu o deci se potrudio da bude za svakog ponešto. Mi smo prezadovoljni, to se vidi po nama, tako? Osme si suda oko nas, deca prezadovoljna, roditelji prezadovoljni, mi smo prezadovoljni što smo uspeli da izvamimo puno, puno osmeha dečih, a osmeha i odraslih. Koji je po vama najuspešniji dan? Pa nema najuspešniji dan. Svi dani su sami po sebi uspešni. Radili smo, bili smo vredni, pokazali smo šta znamo, deca su pokazala šta znaju. Igrali smo, pevali smo, plesali smo. Za svakog je bilo po nešto, za svaki uzrast je bilo po nešto, tako da ne postoji najuspešniji, svi dani su uspešni. Ove godine organizatori su uveli novinu za posljednji dan. Stoga su se i roditelji maskirali, pa je to dalo posebnu notu manifestaciji. Princezice, vitezovi, veštice, egipćanke, fudbaleri i doktorice prošetali su glavnom ulicom Šida i te večeri su bili glavna tema, kao što je bio i cilj.